znate da je dan zaljubljenih blizu, mi smo odlučili da napravimo jedan video na tu temu gdje ćemo praviti čestitke. Ovdje imamo napisane materijale od kojih možemo da napravimo čestitke. Svaka od nas ima po jedan karton. Od kojih pravimo čestitke. Da, to je osnova naših čestitki. Svaka će da izvuče, znači izvlačit ćemo na izmenično papiriće i na kraju kad izvučemo sve papiriće od onih materijala koje smo dobile treba da napravimo čestitku za 10 minuta. Tako da, hajde da počnemo. Da vam pokažem. Dobro, ne možeš tako jako. Pa ljudi, 10 minuta za pravljanje čestitki je prošlo. Kako radimo još ja sam zapravo ovdje perci, onda je neka gumena srca okolo, to je ovako kao prva strana. Ovoga ne pusti i onda iznutra imamo srećan dan zaljub. Nije stigla da nam pišu, nije moment. Da, i nisam imala ni... I onda sam napisala zaljub, znači tako se sad zove taj praznik. Da, sada Nina. Pa, ja sam napravila ovu čestitku. Srećan dan zaljubljenih. Ovo malo tako sitno zato što nije stalo. Onda imam 4 srca ovdje i unutra je srca na kojem pišem love. I ovdje je jedno srce od žica. Mandarina. I mandarina u kojoj je urezano srce. Naša mama nam je dala ove koverte da stavimo naše čestitke u njih. Da.
Nemoj! Da, pa to sam Nemoj! radila već. Već sam To je radila. bljag! To bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svidjelo, molim vas lajkujte, šerujte i subscribe-ite se na naš kanal. U našim avanturama i u našim šalama. I također vam želimo srećan dan zaljubljenih i da se lepo provedete tog dana. I nadamo se da ćemo vas vidjeti u sljedećem videu. Zdravo!